Ta donacija jeste vredna što se tiče i materijalne strane, ali mnogo je važnije da u trenucima kada nam je teško i kada se borimo za zdravlje, za život, za opstanak, budemo svi zajedno, da nesebično pomažemo jedni drugima, a naš narod upravo gleda u nas kao crkvu, u lekare, u sve koji predvode ovaj naš narod na Kosovo i Metohiji, da budemo zajedno i da budemo jedinstveni kada su u pitanju trenuci koji su sudbonosni za opstanak našeg naroda na Kosovu i Metohiji. Eto, ovo je samo jedan mali znak pažnje i pomoći koji smo mi ukazali, a rekao bih da je to samo jedan odgovor na svu žrtvu i ljubav koju su lekari pokazali prema pacijentima, među kojima je bilo i sveštenika i monaha i naših vernika koji su ovde eto bolovali i koji su izlečeni i samo reči hvale smo čuli za odnos lekara i svih osoblja ovde prema njima. Neka bi Gospod dao da ne bude bolesnih, da ova pandemija se jednom već okonča i sve, ali da se mi trudimo da budu što bolji uslovi i kad se desi da se neko razboli, da ima što bolje uslove za lečenje.